Bježi popi. Što bi ja še Kipra se pripremilo, majko mila. Samo malo... Bježi smetaš. U policiju. Samo li to zgazi, hladno? Samo što je tu. Vas da ima sin, vas da smirali, vas da te koji više. Vas da nosili krstovi! Bog mi pomogao svima. Evo i moj Andrić.
Dobar si momak. Ali mi rekao da. Ono, legenda. Ovoga da makiti dalje, ovaj je govorno. Ti babo možda otpjevaš ili mi damo svetilje. Hoće. Samo sekund. Ajde babo. Ne damo svetilje! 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 Ne damo svetilje!